Odbornička grupa Srpske napredne stranke je po svim tačkama dnevnog reda na današnjoj sednici glasala za, iz razloga što smo, znači, i mi zadovoljni i izmenama i nekim dopunama i nekim odlukama, i zato smo i dali saglasnost i izmene, znači, po svim tačkama. Na današnjoj sednici druga tačka je bila i rebalans budžeta, koja nije uobičajeno da se nađe na prvoj sednici, kao što je i gradonačelnik Vladan Vasić rekao, ali ovoga puta će biti malo drugačije, sve iz razloga što će ove godine biti puno investicija, puno ulaganja u naš grad, i upravo zato se i radi rebalans u ovom periodu, kako bi sredstva mogla da se preraspodele na vreme i da se krene sa investicijama, da se ne bi kasnilo sa nekom tom građevinskom sezonom i sa radovima. Što se tiče naše odborničke grupe, rekla sam već, podržali smo sve tačke, bit će ove godine puno i investicija, puno rekonstrukcija, znači puno, pomenuli smo i bolnicu i pomenuli smo i neke škole već u toku sednice, pri kraju su rekonstrukcije dve škole, a ove godine će biti rekonstruisane još dve škole. Čuli ste, kompletna, znači, rekonstrukcija bolnice će biti, i tako da smo podržali sve to. U ovom prilikom zahvaljujem i lokalnoj samoupravi i Aleksandru Vučiću i Kancelariji za javna ulaganja, zato što su našli, znači, i vremena i novaca da ulože u naš grad. Bilo je, znači, i izveštaja o radu naših javnih preduzeća, znate kako posluju, znači svi pozitivno, svi dobro, to su nam i tokom cele prošle godine na svakoj sednici Skupštine iznosili svoje planove, svoje ideje, svoje odluke, tako da smo kompletno bili u toku sa tim, tako da nikakve primedbe niti na izveštaje o radu nismo imali, niti na njihove financijske izveštaje, poslovali su racionalno i domaćinski kao i uvek. I naravno, rebalans budžeta je bio baš zato, kao što je i gradonačelnik rekao, zato što se napravila dobra računica, zato što se dobro poslovalo, i upravo zato je i ostalo sredstava da se uloži u ovu godinu, i normalno uvrstili smo to sada kako bi na vreme krenuli sa radom. Samo da pomenem, znači, naš odbornik Zoran Petrović je podneo ostavku, tako da na ovoj sednici Skupštine njegov mandat je prestao. Ja se njemu zahvaljujem zato što je postupio moralno i korektno. Ostavku je dao iz svojih nekih ličnih i privatnih obaveza i poslovnih obaveza, jer nije mogao da se posveti onako kako treba radu u stranci. Tako da je korektno sa njegove strane i moralno, znači, pokazao je da je moralan čovek, i ovim putem se njemu zahvaljujem. Imamo 15 odbornika, ali, znači, unutar gradskog odbora SNS-a bit će nekih dešavanja, neka su se već i desila, tako da ćemo o tome novinare obavestiti na jednoj posebnoj konferenciji, tako da ćete dobiti sve informacije.